Ali znate, ja ću biti zadovoljan kada deca iz Subotice budu mogla da odlaze na Kosovo i Metohiju u posjetu svojim drugarima. Da vide da i u Gnjilanu može da se živi. Da ima šta da se vidi u Metohiji, da ima šta da se vidi u Pomoravlju, da ima šta da se vidi na severu, da ima šta da se vidi na Štrpcu, Brezovici. Ta će biti zadovoljan. Ali da bi to bilo moguće, morat ćemo da stvorimo uslove da sloboda bude normalna i neupitna vrednost. Da bezbednost bude jednaka za sve. I da drugar iz Subotice može da živi sa drugarom iz Gnjilana i da se ne plaši što govore srpskim jezikom i o Gnjilanu i o Prištini. Zato pravimo zajedno srpsku opštinu.